Putešestvije košarkaša Metalca u prvih šest kola ABA lige biće okončeno gostovanjem u Ljubljanskim Stožicama u subotu od 19 časova, gde će se sastati sa ekipom Olimpije. U stroj su se vratili Slobodan Dunđerski i Bojan Radulović, koji konkurišu za sastav, ali Metalac je definitivno odustao od angažovanja Samuela Mudroa, sa kojim je dogovor bio postignut, ali se iskomplikovala papirologija. Rupa u reketu, dakle, za sada ostaje, obzirom da je slab skok i definitivno bio najveći problem u igri Valjevskog tima. Sa tim igračom smo očekivali da rešimo taj problem. Definitivno ga imamo i veliki je problem. Međutim, eto, sa njim nismo uspeli da se dogovorimo, tako da on nije član Metalca, to je definitivno. Ne znam, stalno o tome i pričamo i treniramo i radimo razne stvari na treningu da to poboljšamo, da li ćemo uspeti ili ne, vidjet ćemo. To ipak nekako je stvar želje, ali i visine i skočnosti i ne znam, problem nam je gorući i rešavamo ga. Ubeđen sam opet da ćemo uspeti da ispariramo Mirzi Begiću, iako sam čuo da je nešto povređen, da neće igrati, ali to opet niti opterećujem igrače tim informacijama u smislu igraće, neće, kogod da izađe na teren, naše da igramo najbolje što umemo, da damo taj neki maksimum i da probamo da pobedimo. Opet nam nude par igrača, to će verovatno na probu, ali nekako moja intimna ovako želja je da pobedimo Olimpiju i jednostavno da dokažemo da ova ekipa može da igra i bez ikakvog pojačanja, ali neophodno je jedno pojačanje, to je sigurno. Za sada nemamo konkretno ime, znači opet u najavi neki Amerikanac, navodno igra u Turskoj i tako, ali ajde da to ostavimo za prljak utorak. U meču sa Olimpijom Metalac će, po rečima Vladimira Đokića, pokušati da konačno svih 40 minuta odigra na visokom nivou. Naravno, još jedna u nizu jako teških utakmica, da je Olimpija apsolutni favorit. Oni su sad izgubili utakmice od Mega Vizure i pokazano otprilike da nisu nepovedivi. Tako da ipak sa nekim optimizmom idemo na to gostovanje. Posle dobre utakmice s Partizanom opet nekih 30-35 minuta ili 38, nadam se da ćemo istići do tih 40 minuta odgovarajućih ili u kontinuitetu i da probamo da ne padamo u igri i da jednostavno opet u utakmicu koja nema šta da izgubimo, da probamo da ih iznenadimo i da se vratimo sa pobedom. To je neka ideja. Kako ćemo ostvariti, vidjet ćemo, Olimpija je igrala i Challenge Cup, tako da umorni su. Mi smo malo pojačali trening, u smislu da se oporavio Dunđerski, oporavio se i Radulović, tako da priključili su ekipi, treniraju najnormalnije, konkurišu za tim, najverovatnije će oni putovati u Ljubljanu, tako da optimista sam i nadamo se najbolje. Đokićeva četa trenira u Ubu, gde, kako kaže, imaju odlične uslove dok se privode kraju radovi u Valjevskoj hali sportova. Kako smo saznali u klubu, koševi i semafori stižu utorak, do kada bi trebalo da budu završeni grubi građevinski radovi, tako da bi hala trebala da bude potpuno spremna za meč sa Igokejom 9. novembra.